Ovako treniraju više puta sedmično devojke i momci koji su šampioni Srbije. I ne samo to, kada uspeju da odu na neko od takmičenja u inostranstvu, opet donesu medalju, zlatnu, srebrnu ili bronzanu. Naprosto ovo što rade vole, a kažu i da je u ovom sportu, pored ostalog, najlakše potrošiti energiju, posebno negativno. Srđane, koliko moraju ovi momci i devojke da vežbaju da bi postali najbolji u Srbiji? Pa, dosta njih vežbaju dva puta dnevno. Senjori rade dva puta, ako im to omogućava škola ili posao. Ali dovoljno je možda i pet puta nedeljno, ako su treninzi dobri, da oni postignu to što žele. Vi ste sada u Aleksincu postali šampioni Srbije. Šta to za vas znači? Pa dobro, to nam je uručen pehar za prethodnu godinu, ali mi smo to prošle godine zaslužili. Ovo je bila neka humanitarna revija i tamo smo dobili taj pehar. Nije nam prvi, nadam se, ni poslednji, tako da već vam kažem, navikli na te pehare. Vidim, ima ih boga mi puno, i zlatnih, i srebrnih medalja, i puno priznanja. Kako uspeva ovaj klub da tako visoke rezultate, meni se čini, više godina unazad postoje? Pa jeste, bitno je napraviti jednom kostur ekipe i raditi kvalitetno. Posle mnogo lakše, neki kažu teško je stići do vrha, ja mislim da je teško se održati na vrhu, ja mislim da je teško stići. Kad stignete jednom, već poslije je lakše. Imate kostur ekipe, par takmičara koji su, recimo, nosioci u svojim kategorijama. Imate tu pionira koji su prvaci države, kadeta, juniora, seniora. I onda novi koji dolaze imaju već olakšice. Jer kad sparinguju sa najboljim u toj kategoriji, onda im je lakše da znaju šta ih čeka tamo. Tako da, to jedno drugo vuče, kažem. Teško je napraviti prvi put ekipu, kasnije već ide to lakše. Ovde ima i devojaka. Ima devojaka i takmičarki, to je Ksenija Marinković, Nina Stajković, Milica Vučić. Ima ih još, nisu mogli da dođu. Ali ima ih, 20-30% devojki su u klubu. Srđane, je li ovo opasan sport? Pa nije opasan, kao i svaki drugi sport. Ono što više znate o tom sportu, to vam je lakše. Nema opasnosti, nema nepoznanica. Sve to što se dešava u ringu, sve to uče na treningu, odbrano od toga, tako da je to nama normalno. Vi se trudite da postignete najbolje rezultate ovde u zemlji. Ima puno i dobrih rezultata sa takmičenja u inostranstvu. Je li tako? Bili ste jako dobri i van zemlje. Da, svake godine imamo pa nekoliko reprezentativaca koji su juniori ili seniori u sastavu reprezentacije Srbije i već godinama unazad imamo medalje sa svetskih i evropskih takmičenja. Tako da i to, da kažem, to je neki, da kažem, cilj. Često učestvujete i u humanitarnim akcijama. Da, kad god, evo, bila je sad u Aleksincu, kad god bude negde, odazivamo se, radimo revije, radimo profi mečeve, sve. Vežbate, radite humanitarne akcije. Da li vama neko pomaže da postignete ovako dobre rezultate? Kada kažem nekom, mislim na društvo, na državu, na grad, koji bi trebalo da sagledaju vrhunske sportiste. Pa mislim da ćemo ove godine konačno ući u gradski budžet kako treba, kako zaslužujemo već godinama. Do sada to nije bilo baš. Nismo nas isplatili finansijski, ali kažem, sad se nadam da će to biti. Mislim da smo prošli, da smo godinama dokazivali svoje rezultate, tako da mislim da smo došli na pravo mesto. Nina i David su šampioni, a imaju svega po 13 godina. Nina, ja ne znam šta tebe prvo da pitam, da li to što si šampion države ili što si devojčica u ovakvom sportu? Ajde, počet ćemo od šampiona. Jel' si bila srećna kad si postala državni šampion? Pa, jesam. Kako to izgleda kada u onoliko ljudi neko proglasi tebe šampionkom? Pa, stvarno je lepo osjećaj kad to kažem. A zašto si počela da se baviš ovim sportom koji ja mislim da je muški? Jel' muški ili ženski? Pa, sve je, mislim, nije to što misle da je to muški sport, ali tu se bavi žena. Kako si ti to zavolela? Pa, otac me je pitao da li želim da treniram i meni se svidio i glasala sam ga preko televizije. Ovde ima tri devojčice, je li tako? Da. Kaži mi, šta bi volela ti da postigneš u životu, kada je sport u pitanju? Pa, da budem evropski šampion. Davide, ti si zajedno sa Ninom šampion države. Si srećen zbog toga? Da. Srećen sam zbog toga zato što sam u mojoj kategoriji prvi, zajedno sa Ninom, i ona je prva. Imam 4 zlatne medalje.
Imao sam oko 11 meča i u Beogradu, Trsteniku, Vlasotincu i Aleksincu. Kaži mi, zašto si ti zavoleo ovaj sport? Pa gledao sam preko televizora i onda mi se svidjelo. Jel puno treniraš? Oko godinu i dva meseca. Kaži mi, tokom nedelje, koliko puta ideš na trening, jel ti to nije naporno? Nije mi naporno, idem oko 4 puta i kući ponekad treniram. A šta bi volio u ovom sportu da postigneš? Da budem prva. Tu su i reprezentativci kluba sa puno osvojenih medalja i željom da budu još bolji. Kaži mi, šta znači biti reprezentativac u ovom sportu? Pa, treba mnogo da treniraš, da budeš spreman fizički, psihički, kad uđeš ring da osvojiš prvenstva, da je bio reprezentativac. Zašto voliš ovaj sport? Pa, volim jer je tuča, bije se, ja volim tako da se bije. Koliko mladi ljudi prazne onu energiju u ovom sportu? Pa, 100%. U meču isprazniš svu energiju. Da, 100% bi pobedio. Ko će da pobediš, mora 100% se da. Inače, da kažem da sam višestruki prvak Srbije. Bronzana medalja na svetskom prvenstvu u Poljskoj, bronzana medalja u Italiji, na evropskom prvenstvu i to je to. Šta ti još fali, šta bih hteo da dobiješ? Fali mi sad ove godine da osvojim svetsko prvenstvo. Lazare, šta znači biti reprezentativac? Pa to su juniori koji su najbolji u svojoj klasi u celoj državi i koji su tokom cele godine izborili mesto u reprezentaciji, koji su bili najbolji u svojim kategorijama, koji su izborili mesto reprezentacije. Ove godine, prošle godine u stvari smo bili na juniorskom evropskom prvenstvu u Poljskoj. Tu sam zauzeo treće mesto. Ove godine će da bude svetsko prvenstvo u Italiji. Isto za juniore nadamo se da će biti bolje. I tako. Vukašine, šta znači biti reprezentativac? Pa, prvenstveno treba biti dobar sportista kao reprezentativac i treba se truditi u sportu svaki dan. I tako, ne znam šta još da kažem, treba biti uzora da bi na kraju bio dobar sportista i reprezentativac jedne države. Postavljam da i ti imaš puno medalja kao i tvoji drugari, jer ovde nema ni jednog od vas koji nema neke medalje manje ili više. Pa imam, ja sam bio juniorski reprezentativac i imam dve bronzane medalje sa svetskog i sa evropskog prvenstva i ove godine ću da se potrudim da uđem i u seniorsku, da budem seniorski reprezentativac i tako. Koju bi medalju voleo da osvojiš? Pa, zlatnu medalju imam. Sledeće godine je svetsko prvenstvo u Španiji, tako da ću da se potrudim, ako mogu da uđem u reprezentaciju i da otputujem, da se borim za jednu medalju, pa nadam se i zlatnu. Ksenija Marinković privlači posebnu pažnju. Možete li da zamislite ovako nežno stvorenje koje udara žestoko i bavi se kickboksom? Ksenija, prvo ću da te pitam, zašto devojka u ovom sportu? Pa, zato što sport nije muški, kao što mnogi misle, ljudi imaju pogrešnu sliku u ovom sportu. Sport nije kakav, za kakav ga ljudi smatraju. I ti si krenula i onda osvojila ni manje ni više nego tu 15-ak priznanja i medalja, tako? Tako je, tako je. Kako te gledaju drugarice, drugovi, kada izađeš u grad, da li se dive tvojim uspesima ili te pomalo zezaju možda? Ne, svi su ponosni na mene i srećni su kad ja pobedim, kao da su oni. Svi su sa mnom u tome. Šta bi volela da postigneš? Da odim na svetsko prvenstvo i da uzmem zlato. Verujem da će ovaj klub dobiti još članova posle ove naše reportaže, jer ovi momci i devojke su naprosto neodoljivi u zagriženosti kojom pristupaju sportu kojim se bave. Nama je bilo izuzetno lepo dok smo ih posmatrali. Sa pristojne daljine razume se, jer udaraju žestoko.